I kreće borba i posimili dobrodošli u novu epizodu i kao što možete vidjeti danas organizujem borbu 100 Iron Golema protiv 100 Vardena. Znači ima 5 puta više Iron Golema, ali bi trebalo, makar koliko ja znam da bude negde donekle ravnoporna borba, jer brate Vardeni su toliko jaki, znači ovo ovde stvorenja su toliko jaka da stvarno, možda će čak i da pobede, teško, ali možda. I da ne dužimo dalje, da odradim komandu, samo sekunda da sklonimo ovo staklo, znači air, da bože, i krenut će da napadaju jedni i druge, i kreće borba, ajde krenite, dobro je, lagano se priključuju ovi ostali Iron Golemi, brate šta im rade, gleda ovo, zašto su ovi drugi ne priključuju, izgleda i daleko da ih renderuje, ali da brate, gledaj šta im rade, uff, čekaj ovo Iron Golemi umiru, li. Ja sam mislio da su umro, da je Varden i umiru. Au. O, ovo nije ishod koji sam očekivao. Dakle, pojeli su ih, ali dobro, u suštini... Ne, zapravo je umro. Gledajte koliko ga dižu, što ga udaraju četvorica. Aha, evo ga, tek sad su vidjeli ostali Iron Golemi. Ali pogledajte, svi su umrli. Šta je ovo? Lol. Oj, sad ćemo da vidimo dalje kako se nastavlja. Ne zna li umro uopšte jedan Varden? Mislim da jeste jedan samo u ćošku, onaj... Ali, da, vrate, ovo nije... Znači, jer moguće da ih ovi dobijaju? Dobro, evo umre još jedan Varden. Gledaj, jel moguće će dobiju... Gledajte koliko ostalih je približno isto. Da li je ovo moguće? U suštini nisu krenuli svoje u isto vreme, ali da li je moguće da... Da će 100... Da će 20 Vardena da pobedi 100 Iron Golema? U suštini vidjet će se ovde, sad ću da ih približim. Samo sekunda da bi, da se, dok se vidi jedan, ajde. Dobro, vidjeli su se, to je to. Sad će da krenu, gle. Brate, ovi sine ne fajtaju. Malo im je AI ovaj pokvaren, tako da oni ne vide ga da je tu Aldora. Aha, ajde. Ok, čekaj da pomognem i ovima da pomogne malo Iron Golemima, pošto su u krizi. Ajde, priđi ovamo. Udaraju ti brata, idi pomogni mu. Dobro je, video je. Iš kad bi svi ovi krenuli, to je bilo ekstra. Ljudi koliko ga odižu. Ajde. Ajde. Kako jedino na povodac da ga povučem. Dobro, evo, videli su i konačno, hvalim te bože. Čeki. Ajde, idi tamo. Ajde bre. Idi da pomogneš svoji braći. Da, u suštini, i malo su glupi. Tako da neće da uskoče, evo ga. Ali, opa. Čak i ima tu neke borbe. Stani. Kako su bili krenuli, ja sam mislio da će ih pobiju sve. Ajde! U suštini ostalih je još 3, ali kad bi uspio da ih nateram da se biju, to bi bilo fenomenalno. Ajde, idi na tamo. Idi ti Burazoru. Ajde, biži. Trči. Idi pomozi mu. Ja, na kraju ću počnem ja da ih udaram umjesto ovih Vardena. Čekite, opa. Ajde. I da, posljednji koji je ostao, jadničko. Nije teo da se bije, ali sam ga ja naterao. I da imamo rezultat, znači ostalih je 3, 4, 5, 6, 7, 8 ih je ostalo. Znači 100 Iron Golema nije dovoljno da pobedi, zapravo su ubili polovinu Vardena samo. Jer je ovo realno. Biće nam interesantno u 1.19 verziji. Nadam se da ste uživali, a vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav!